private, monetization, čekaj, moram opet da sklonim ovo, da odem na mail, da uzem... Dajte sirotinji 50 eura, pa realno mogli biste, jevite, treba mi za Lambo. Može, brate, pogledat ću. Javio mi se neki lik da mi radi ovo za live, top. Čekaj, gde mi je moj Joksa, moj dobri dizajner. Evo ovako. Da vidimo, thumbnail, biramo thumbnail, znači ljudi, lik mi je poslao 50 thumbnailova, nije normalan. 15. u Sarajevu, dolazim 15. u Sarajevo i bit će skup, a možda i ne dolazi. Ajde, a kako se zove da vidimo, ova, čekaj, onda imamo ovu, znači ova ili ova je bolja definitivno, ali imamo dalje ovu. Uzvratit ću ti se i reći da odjebeš. Daj 5 eura codi. Opa, i još... Smijem vam se svima, zato spremio sam. Vi prvi krenuli na mene, a bio sam. Nije vam to trebalo, dodaj mi taj flip. Moramo da pogledamo Jankov diss track. Što ste nestali kod din. Znači, ja sam se iskreno nadao da ću gasiti stream prema što mi neko donira 50 eura. Čekajte, sad ću pokušam, samo da izaberemo thumbnail, može, fair. Da nastavimo. Imamo ovaj. Onda imamo ovaj, ovo je meni dobar, pogledajte kakav je smešan. Ovo ja mislim da je top. Ovo je retardiran, ovo je, ovo je dobar. Ovo je nekako mi izgleda pederski. Mislim da ovo je najjači, vrati. Ajde, sad ćemo ovo. Ovaj mi je dobar, ovaj mi je dobar i... Ovaj mi je dobar. Koji ćemo do na 3? Znači imamo 3, evo sad ovako, ovo je 1, ovo je 2, ovo je 3. 3 je onaj, sad ću vam kažem, ovo je 1, ovo je prvi, ovo je drugi, ovo je treći. Koji ćemo? Glasajte. Prvi, a? Ja ste nekreativni, jebem vas usta, vrat. Djevođ. Ajde, prvi ćemo, jebate. Kak ste dosadni, ovo. Koliko zarađujemo od YouTube-a? Od pregleda. Evo, ja ću budem iskren prema svojoj publici. Evo, transparentno, bez laži, bez prevare. Čekajte da ja uveličam ovo da vidite malo bolje. Bez laži, nema prevare. Čovječ, hoću da se uvećati ovo. Evo ga. Čekaj. Evo vam od YouTube-a. Toliko uzimam. Mesečno. Nije ovo dobar mesec bio, nije baš svaki mesec ovoliko, jebi ga, ono, šta da vam kažem. Ali radi se, jebi ga, razumeš, ono, svaki dan, hustle, baki, šta da vam kažem, radilo se i zaradilo se, ali ovo je samo od YouTube-a, znači ovo je, da vam kažem, između nas, kako zove, između nas, znači na tiču, ovo je samo deo, mali deo. A dobro, nije baš mali deo, je deo. Tako da, eto. Pokazao sam, ispoštovao sam, nisam slagao, ali tako? Čekaj. Puf. Eto. Nova drama. Baka Pras je pokazao koliko zarađuje. Oh my god. Eto me.
Nema, znači ja neću bre da krijem ništa od svojih fanova, znači ljudi koji me prate, koji me vole, zaslužuju da znaju koliko ja zarađujem od YouTube-a. Od YouTube-a, od pregleda. Zarađujem oko 15.000 evra. Čovječe, jel ti ja izgledam kao amater, molim te. Kaže 15.000 evra, ti ja izgledam smešno. Gde su